Bebe dok ne prohodaju, uglavnom puzanjem dolaze do svog cilja. Svoje umeće mališani mogu da pokažu svima na Puzijadi, manifestaciji koja okuplja decu i roditelje zarad druženja i zabave, ali i sa jednim važnim ciljem – edukacije majki o dojenju. Udruženje građana Roditelj Pirot organizuje idućeg meseca manifestaciju Puzijada po treći put, posle dvogodišnje pauze zbog epidemije. Puzijada će se održati 6. augusta ovde na trgu ispred Doma kultura. Pravo učešće imaju sve bebe koje još uvek nisu prohodale. Prijava je u toku i trajeće do 30.7. Sve mame i roditelji koji žele da prijave svoje mališane mogu to da učine putem Facebook stranice Udruženja građana Roditelj Pirot. Dovoljno je da dostave ime i prezime svoje bebe, uzrast, ime i prezime majke ili oca i kontakt telefon. Neko iz organizacije, to jest udruženja, će mi se javiti i dati sve potrebne informacije za učešće. Kao i prethodnih godina, veliki odziv. Za sada imamo 17 prijavljenih beba, ali do kraja nadamo se da će biti još. Manifestacija nije takmičarskog karaktera, zato su pripremljene nagrade udruženja i sponzora za sve bebe. Istog dana biće organizovana i radionica pod nazivom Mame koje imaju podršku duže doje. Na radionici će biti stručni saradnici koji će u prvom delu radionice mamama i trenutnim dojiljama objasniti kako i šta je potrebno da se ponašaju, da rade po izlasku iz porodilišta. Drugi deo radionice smo planirali da bude interaktivnog karaktera gde će sve mame koje trenutno doje, mame koje su dojile da prenesu svoje iskustva i daju jedne drugima podršku. I za radionicu je potrebno da se mame prijave, automatski sve mame koje prijave svoje bebe za Puzijadu su i učesnice radionice, ali svakako mogu da se prijave i majke koje ne doje trenutno, nego koje su dojile, jer i ta iskustva su nam jako dragocena. Puzijada se organizuje povodom obeležavanja Svetske nedelje dojenja, globalne kampanje koja se kroz različite aktivnosti sprovodi u oko 170 zemalja sveta na inicijativu Svetske alijanse za podršku dojenju, s ciljem jačanja društvene svesti o značaju i prednostima dojenja.